čitate nešto, jel'ma? Već ste dobili neku literaturu. Gde formičku o tome o čemu ćemo danas da primimo? A, tebi malo secka, probaj ovaj drugi. Evo ovako, kao što je red, prvo je stvarno red da se predstavimo. Ja se zovem Dule, ovaj ovde sa bradicom je Đole. I ako Đole radi na tom principu, zato dajte mu molim vas jedan aplauz. Odmah sam proradio, čim sam dobio aplauz. Čim Đole dobio aplauz, onda prvo radi. Ej, moram nešto da vas pitam, iz koje ste škole? Nikola Tesla. Osnovna škola Nikola Tesla u Rakovici. Evo, samo da proverimo ko je ovde sedmi razred, da može da podigne ruku. Dobro, se baci. Jel imao smaka? Sjajno. To nam treba, stvari, to su osnovni uslovi da biste učestvovali u ovoj tribini. Potrebno je dakle da ste sedmi ili osmi razred. E, i postoji još jedan bar mali uslov. Dobro. Mali uslov, dakle, morate bar malo da volite sport. Da li ovde ima neko ko voli sport? E, uslovi su sada potpuno ispunjeni. Potpuno ispunjeni i možemo krenuti sa ovom tribinom. Namerno iskoristim ovu reč tribina zato što se ovo stvarno tako i zove. I moje prvo pitanje za vas je da li znate šta je to tribina, a nije ona na stadionu južne, severne, istočne ili zapadne. Šta ima veze sa navijanjem, jeste? Da li slučajno neko zna šta je to tribina? Mesto gde sede ljudi, kažu. Dobro, ima istine. Ima istine, ali nije ključno pitanje. Tribina je nešto gde učestvuju podjednako dobro i oni koji sede i oni koji u ovom slučaju stoje, odnosno i ovi će malo da sede, ali i ovi sa ove strane, sa vaše strane i ovi sa naše strane podjednako učestvuju u istom događaju. Kako? Vi učestvujete tako što možete da pitate šta god vam padne na pamet, a mi sa ove strane, uključujući još neke goste ovde pored nas koji će doći, moramo da vam odgovorimo na ta pitanja. Kako god znali i umili. Dakle, vi možete da pitate šta god vam padne na pamet. Šta god nam padne na pamet. Jeste. Dobro. A mi moramo da vam odgovorimo. Jel to u redu? Ali isto važi i za drugu stranu. Ako mi vas nešto pitamo, budite iskreni i probajte da nam odgovorite. Teško. E, da bismo ispunili Disini Đole još samo neke uslove, ja bih volao da se malo raskomotite. Skini jakne, bit će nam posle stvarno jako hladno. Ovde nije toliko hladno, vidite, mi smo malo... Doduše, ja sam u kratkim rukavima, Đole se opremio. Ali raskomoti se jer ovde će danas biti stvarno opušteno, bit ćemo tu oko sat vremena, nemojte se plašiti ništa dugo. I ono što možemo da vam obećamo dok Đole sredi tehniku je da ćete ovde danas lepo se provesti, da ćete videti nekog koga nikada niste videli u životu, da ćete videti nešto što nikada niste videli u životu. I što je najvažnije, upoznati nekoga koga do sada nisu imali prilike da upoznaju. Tako je, i da ćete ovde se dobro provesti, to sam rekao, i da ćete nešto usput i naučiti. To redu. Pa da. Da li neko od vas ima ideje uopšte kako se zove ovo naše današnje druženje? Sportska strana? Ne. Odao sam se. Olimpijski čas, da. Dobro, olakšao si je malo ovaj odgovor. Olimpijski čas, ovo nije čas kao i svaki drugi. Pretpostavljam da dolazite pravo iz škole i ovo neće biti čas kao i svaki drugi. Mi nismo nastavnici, a da... Izvini, morate preko... Subota, Đorđe, kakva škola? Ne, ja ne znam više ni koji je dan, više sve mi je isto. Ali da bi vam dokazali da ovo stvarno neće biti čas kao i svaki drugi, Dule, ti to znaš najbolje na svijetu da radiš i ne želim da ti... Dobro, ali mi trebaš ti kao pomoćnik. Kako to, da? Da mi držiš ovaj mikro. E, pazi, aha, može. Može tako. Evo, ako mi uvek volimo da odigramo jednu igru da biste se vi malo opustili i mi malo zabavili, jel važi? I vaš zadatak je skroz jednostavan, čak ne moraš još nego kad krenemo. Što ti voliš mikrofon, pa to ti je. Evo ovako, stvar je vrlo jednostavna. Vaš zadatak prvi je da ispružite svoje ruke ispred sebe ovako. Skroz jednostavno sam rekao. Jeste uspešno rešili prvi zadatak? Pa fenomenalno. Gledaj sad. I svi učestvuju, naravno, svi koji sede moraju da učestvuju. To je osnovno. Možeš ti da budeš demonstrator za početak. Evo ovako, kada ja kažem crvena, što je jedna obična boja, vaš zadatak je da brzo pljesnete rukama. Ovako. Pa nisam rekao šta mi, ali žure ovi iz Tesla, pa to je strašno. Ajde da probamo. Ali onako sportski brzo, ne kao Baki Deke, nego onako malo. Crvena. Što? Crvena. Crvena! Odlično. Sljedeći zadatak je malo teži. Kada ja kažem plava, vaš zadatak je podignete ruke da spustite ovo. Ali brzo isto, ne kao... Ovi žure. Mislim da sve znaju, znaš, test. To je to. Ajde da probamo. Plava! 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 Samo nije da ste zaboravili. Crvena. Odlično. Poslednji zadatak ostavljamo za kraj i naravno zato što je najteži. Opet staviš svoje ruke ispred sebe ovako i kada ja kažem zelena, vaš zadatak je da ostavite ruke da ih ne pomerate. Šta je smešno? Šta kao nije teško?
Dobro. Evo, samo za one koji su slabije slušali, odnosno što kažu sportski sa jeftinijim ulaznicama, da, da idemo od početka, da vidim da li ste zapamtili crvena, plava i zelena, ništa. E, pazi sad, sad Đoletu ja dajem ovaj mikrofon. Sad ja stupam na scenu. Može? E, gledaj sad, ja ću sada da učestvujem sa vama, dobro radite ono što vam kažem, važi. Ja ću da zauzmem čak malo onako sportski stav kao pravi sportista, što kaže stogramno teže. Stavi ruke ispred sebe ovako i probajte da budete brzi, ja možda neću prekinuti ako neko pogreši, važi. Ajde da probamo. Crvena, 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 plava, plava, zelena, zelena. Da li je ovo bio poen za mene? Šta znači zelena? Ništa. Kao što sam rekao, stvarno je najteži zadatak ta zelena. Hajde da probamo još jednom, samo da im da ste dobro koncentrisani. Đole, molim te, gledaj sad, obrati pažnju. Stavi ruke ispred sebe. Zelena. Čekajte, nisam rekao da koncentracija mora da bude na visokom nivou, je li tako? Hajde da probamo još jednom, samo neću sada stajati ako pogrešite. Idemo malo duže da igramo, da vidimo koliko ćete puta pogrešiti. Hajde da probamo. Crvena, crvena, plava, plava, zelena, zelena, plava, crvena, crvena, crvena. Odlično, a gledaj sad da napravimo još jedan samo mali eksperiment i kraj. Svi ovdje prisutni, svi koji sede, zažmuri. To, ako me vidiš, to znači da ne žmuriš, jel? Da, jeste istina. Da, odlično. Hajde sada da probamo tu igru. Evo, Đole može da bude demonstrator, slobodno ti radiš šta god hoćeš, da? A ja ću da pričam. Jel može? Ajde da probamo. Crvena, crvena, zelena, zelena, plava, plava, crvena, crvena, otvori oči i daj mi mnogo puta crvenu. To. Malo smo vas prešli. Ovo nije igra, ovo je stvarno jedna vežba koju rade odrasli ljudi. Ovo je vežba koja treba da vam pokaže koliko trebate da verujete sebi. Da li je neko pogrešio kad ste zatvorili oči? Skoro da nije uopšte. To samo znači da u životu, pa i u sportu, trebate prvo da verujete sebi, svojim instinktima, pa tek onda nekome drugome. Dok ste mene gledali, već je bio problem. Ja što uradim, uradite i vi, jer imam moć ovog mikrofona, a i nekako sam ovdje iznad vas, tako da prvo u životu i u sportu verujte sebi, pa tek onda nekome drugome. Neko će to sigurno reći bolje od tebe, ali ja mislim da je za Dule pružio jedan aplauz za ono što je upravo rekao. Dobro, dobro, skroman, skroman. Za početak opet ne radiš, Đorđe. Imam jedan predlog, ti mnogo mrdaš taj kabel, bolje ti sedi. Sedi, ne diraj ništa i samo govori. Tako ćemo. E, s tim smo došli do jedne vrlo važne stvari, zaboravili smo da kažemo stvari, nismo zaboravili, nego namjerno to nismo radili. Mi dolazimo ispod Olimpijskog komiteta Srbije. Da li vi znate koja je to organizacija? Što kažu, glavna, pa da. Glavna organizacija, Olimpijski komitet Srbije, pod njihovim ruhom, što bi rekli, su svi sportisti u našoj zemlji. Praktično je to tako. I mi smo ovdje došli da malo nešto pričamo o olimpizmu, o olimpijskim igrama, o olimpijadi i sve što ide uz jednog olimpijskog sportistu. I s tim u vezi imamo uvijek za početak jedno pitanje za vas. Vrlo je jednostavno pitanje i voleo bih da mi vi kažete odgovor. Da li bilo ko u ovoj prostoriji ovdje zna da mi kaže šta je to olimpijada? Slobodno. Ne znaš, dobro. Bilo ko, mora da zna, sigurno sam, dečaci 100% zna. Sigurno neko zna. Evo, ja ću pomoći, nemam da brinete, samo ako krenete u pravom pravcu. Kako, kako? Takmičenje svih sportista na jednom mjestu u raznim sportovima. Tako, to, tako nešto. Jesi slažete s ovim odgovorom? Uglavnom svi. Da li ima neko da se ne slaže? Nema. E, vidite, svi ste pogrešili. Aha. Znao sam da u testu ima neko ko... Da. Ko se bavi sportom, evo ja ću ponoviti što je ona rekla. To o čemu vi razmišljate i na što vi mislite su olimpijske igre. Ja sam pitao šta je to olimpijada, ako ste dobro čuli. Olimpijske igre je to što vi kažete, ono što svi mi volimo da gledamo. Traju oko 15 dana i dešavaju se svake 4 godine.
a te 4 godine su u stvari zovu olimpijada i to je praktično jedan mnogo važniji period za jednog sportistu jer traje kao prvo 4 godine i u tom periodu se sportista sprema za olimpijske igre koji traje samo 15 dana. Dakle, za jednog sportistu stvarno je važniji period taj od 4 godine jer ako se dobro ne spremniš na olimpijskim igrama nema šta da tražiš, što bi rekli sportisti. Tako da znate, ako neki novinar, vidite ga na televiziji ili na radio, čujete, kaže na ovoj olimpijadi se sakupilo sportista iz 300 zemalja, u toliko i toliko sportova, da znate da je pogrešio. To nije olimpijada. Nemojte mu zameriti, pogotovo nemojte zameriti sportistima, ako izgovore olimpijada, a ne olimpijske igre, jer je njima to jedan veliki proces od 4 godine i oni stvarno ne prave razliku između jednog i drugoga, ali neko ko se bavi sportom, što kažu, onako, nije sportista, nego se bavi sportom malo drugačije, mora da zna šta je olimpijada, a šta su olimpijski igre. Eto, jednostavno to. Eto, nismo ni znali, naučili smo oba nešto. Da, odmah smo naučili nešto, a sada mene zanima da vidim da li neko zna kako to izgleda, na primjer, jedna olimpijska zastava. E, to ne znam. Zastava olimpijskih igara. Đele, ti mi nećeš zameriti što, ako i ja sedem. Ne, samo se osjećali. Da, prijatnije bi mi bilo ako bi mi se pridružio ovde, ali moram da ti kažem da mi ovde vrlo prijatno, imam utisak da sam neki važan sportista, pogotovo što su mi sportisti dozvolili da nosim ovaj duks. Jako posao. Njihov, da, meni nisu mora da nisam bilo. Ne može bilo ko da nosi, pozajmili su mi ga na kratko, morat ću posebno vratiti. Čekaj da se mi vratimo na tvoje pitanje. Da li vi znate kako izgleda olimpijska zastava? 5 krugova, neko bi rekao Audi, nije Audi, da, nego 5 olimpijskih krugova. Da li znate šta 5 olimpijskih krugova predstavlja? 5 kontinenta. E sad ja imam ovde jednu nedoumicu. 5 kontinenta, kako kad ih ima 7? 7 kontinenta postoji, ako se sećate. Kako? Nije istina. Kaže, tada kad su smišljene olimpijske igre nije nisu otkrili Ameriku. Ali dobra ideja. Da, dobra ideja, ali nije baš istina, da. Dobro. Da li znate koji je 7. kontinent? Svi ga zovu 7. kontinent. Antarktika. Da li tamo neko živi? Plašim se da odande niko ne može da dođe na olimpijske igre, jer tamo ljudi nema. A da, sad imamo i onu misteriju 6. kontinenta. A sigurno sam da znate odgovor. Cijela Amerika je predstavljena jednim krugom, odnosno jednom bojom, i Severna i Južna Amerika kao dva kontinenta su spojena u jedan i predstavljena jednim krugom. Zato olimpijskih krugova ima 5. I sad oni imaju neke boje. Interesantno je da, na primjer, Amerika, koje boje, da li znamo to? Kojom bojom je predstavljena Amerika? Crveno boje. E sad, da li znate, evo nećemo od Amerike krenuti, nego nešto što vam je lakše da pogodite. Zašto je Afrika predstavljena crnom bojom? Neki kažu crnci, ne kaže se crnci, nego ljudi crne boje kože, da odmah da vas ispravim, ali ste potpuno u pravu. U Africi ima najviše ljudi koji imaju crnu boju kože, zato je Afrika predstavljena crnom bojom. Istom logikom, Azija. Žuta, zašto? Da. Ima ljudi... Kažu Kinezi. Kažu Kinezi. Dobro, da, to i nije tako velika greška, ali uglavnom tamo ljudi žive koji imaju žutu boju kože. Istom logikom, pazi sad, ovo je teško. Zašto Amerika crveno? Kombinacija. Super kombinacija, rekli mi skijaši. Ne, nije, ali ista logika, ako sam rekao, ista logika. Koji su prvi stanovnici Amerike? Indijanci. Da, je bravo. Oni imaju koje boje kože? Crveno. E sad, idemo malo na neko... Pređemo zanimljivije. Na zanimljivije delove. Dakle, druga logika je u pitanju. Zašto je Evropa predstavljena kojom bojem? Plavo. Zašto? Nije ista logika. Ne, tamo ne žive ljudi koji imaju plavu krv ili nešto slično. Ili plave kose. Ne, nema veze. Ili ima neku ideju. Šta je plavo? Ima ga najviše na zemaljskoj kugli. Voda. Dobro. U Evropi imate najviše vodenih površina, jezera i reka. Najviše imate u Evropi. Zato je Evropa predstavljena plavom bojom. A sličnom logikom? Sličnom logikom, da. Ostalo nam je još poslednji 5. kontinent koji Australija iz boja zelena. Zeleni površina, šuma, prašuma i sve što ide uz to, zelena boja, zato je Australija predstavljena baš zelena. I ima još samo jedna stvar u vezi tih boja, jako interesantna. Prvo trebate da znate da mi kažete koje su obeležija jedne zemlje. Tri stvari, tri. Tako. Da. Ajmo, prva. Grb, zastava i himna. Ovi se sve znaju. Znaju, ne znam da ćemo uspjeti nešto da ih nauči. Dobro. Evo ovako, to su obeležije jedne zemlje. Najvažnije, pitali smo uvek za zastavu. I sad, pazite ovako, ako uzmete, da biste učinu znate koliko ima zemalja na ovom svetu? Od prilike 150, ne, mnogo više. 200, više.
preko 300 zemalja ima na zemaljskoj kugli i svaka od tih 300 i nešto zemalja ima baš ta tri obeležja. Najvažnije je naravno zastava. E sad, zašto se uvijek hvatamo za tu zastavu? Zato što ako uzmete bilo koju zemlju na ovom svijetu i njenu zastavu, ona mora da sadrži barem jednu od ovih pet boja. Ne znam da ste... Od ovih pet boja koje se nalaze na olimpijskoj zastavi. I, dakle, evo uzmemo našu zemlju, recimo. Naša čak ima dve boje sa olimpijske zastave. Nemačka, sve tri, sjajno. Dakle, bilo koja zemlja na ovom svijetu ima zastavu na kojoj mora da se nalazi barem jedna od ovih pet boja. Zato to vam govori da olimpijske igre mogu da se kandiduju ko? Svi. Svi koji imaju zastavu sa barem jednom bojom imaju pravo učešće na olimpijskim igrama. E, i sad dolazimo do tih famoznih olimpijskih igara koje svi volite. Jeste, šta se to dešava? Svašta nešto, da svi sportovi na jednom mjestu. E, ono što moramo da vas pitamo je, da li slučajno ste čuli da je neko izbačen s olimpijskih igara? Skoro svake godine, ne samo zbog dopinga, ima tu razne... To je jedan od razloga, I dolazimo do ključne stvari koje se tiču olimpijskih igara, a to su neke olimpijske vrednosti. Tako je. Ima ih pet, naravno, kao slučajno, kao i pet olimpijskih klubova, naravno, ništa nije slučajno, ali... Ja sam siguran da će oni znati bar jednu da nam kažu. Jeste, a znaš kako ćemo doći do te jedne? Nećemo im odati, nego ćemo doći do ove naše interesantne. A, može, može. E, još ćemo malo da vas, što kažu veliki, mučimo. Ništa nije stvarno teško, ni bez veze, evo sad ćete da vidite. Mi ćemo da vam postavimo neka pitanja. Ako je odgovor, vaš odgovor na to pitanje da, vaš zadatak je da ustanete. Ali ja mislim da ti, Đole, sad nije moramo da ne mi da ustanemo. Sad sam to htjela kažem. Ti ja ovdje, ali slušaj dobro. Dakle, samo skloni jaknu ili nešto što imaš u krilu da bi eventualno mogao da ustaneš. Skoro zadatak je jednostavno, trebaš da ustaneš ako je odgovor da. I probajte da budete iskreni, jer to bit će mnogo interesantno obećanje. Ta pitanja na početku mogu biti vrlo jednostavna. Ali mogu biti i vrlo zanimljive. Jesi, evo recimo ovako da proverimo sljedeće. Neka ustanu svi oni koji se bave nekim sportom, bilo kojim. Sjajno, sedim. Dobro, dobro, što hvala, sedim. Neka ustanu svi oni koji su odlični u školi. Odlični đaci. Pa Tesla je to, šta pitaš? Tesla. Dobro, sedi, dobro. Neka ustanu svi oni koji imaju brata ili sestru. Dobar natalitet, bit će sportista, bit će, dobro, sedi. A neka ustanu svi oni, na primjer, koji imaju kućnog ljubimca. Ljubimac. Dobro, lično, sedi. Dobro. E sad, prelazimo na malo, što kažu, interesantnije pitanje. Ova pitanja mogu biti stvarno jako interesantna. Evo, slušaj dobro. Probajte da budete iskreni. Neka ustanu svi oni koji su nekada u svom životu probali cigaretu. Probali. Ne kažem da sada probali. Puše. Dakle, svi oni koji su probali cigaretu. Da vidimo. Ovo što se sada dešava je nemoguće, da niko nije probao. Imam ja jedno pitanje, ali mogu? Neka ustanu svi oni koji su nekada u životu slagali. Barem jedno. Uključujući i sada. Aha. Dobro, hvala, sedi. Evo, vama će ovo pitanje biti, eto, da preskočimo tu cigaretu, bit će vam interesantnije. Neka ustanu svi koji su nekada u životu probali pivo. Neko usta i vrlo ponosno. Da, neko vrlo ponosno. Dobro, hvala, sedi. Da. Može biti i romantično pitanje. Neko ustanu svi oni koji su se zaljubili. Dobro, hvala. E, i dolazimo do dva ključna pitanja na koje vi reagujete onako baš burno. Da. I to je ono što nam treba. Evo ovako, ja ću predstavljati one koje ti ne voliš danas. Slušaj dobro, neka ustanu svi oni koji navijaju za Partizan. Smo negde, da. Sedi, hvala. Moj, nadam se, bit će bar malo glasniji. Sad ćemo da vidimo. Svi oni koji navijaju za Zvezdu. Pa dobro, bili su glasniji za nijansu. Dobro, vidim neki koji su tamo ustali. Drago mi je da navijaju za taj klub. Odlično, došli smo do dva ključna pitanja. E sad, vi niste neka publika koja nam je trebala ovdje. Obično, ova situacija bude malo drugačija. Ja kad kažem Partiza, neki skoči kažu jeee, dok ovi drugi kažu Moramo da pokolimo Teslu. Moramo stvarno da pokolimo Teslu, ovo se još nije desilo. Ovo se nije desilo. Da ne bude da niko ne kaže ua ili nešto slično, ali sa ova dva pitanja mi dođemo do ključne stvari koja se zove fair play. Da li neko ovdje bilo ko zna da mi kaže najkraću moguću definiciju fair playa? Aha. Poštena igra. Dobro. Da. Neka priznaćemo to. Poštovanje. Ko je? Poštovanje. Najkraća definicija
i saigračeni protivnik. To je ono što tako sam treba da kažem. Upravo smo dobili najkraće moguću definiciju fair playa, poštuj sebe, ali poštuj protivnika. I tu ćemo negde i završiti. Ali smo došli do stvarno fair playa i to je jedna od pet olimpijskih vrednosti. Zapamtite tu gde smo stali, sada bih volao da vam pustimo jedan film, pa da malo popričamo o njemu, šta ćete tu vidjeti. Traje 2 minuta 30 sekundi, nije uopšte strašno, jako interesantan i moram da vam kažem da je to film koji se predstavljaju Svetski olimpijski komitet. Dakle, ovo je praktično jedna reklama za olimpijske igre. Eto. Ne traje on dugo, oko 3 minuta, tako, čini mi se. Tako nešto. Tako da... Ali tu ćete vidjeti neke poznate sportiste. Malo ćemo pričati o tome što ste vidjeli. Gledajte, stvarno bit će jako interesantno, pa malo o tome posebno popričamo. Kada bude spreman film, može da krene, dok to naši drugari iz tehnike reše, evo ga. Dobro, to je bio taj film. Molim tehniku samo da nam stavi opet ono naslovnu stranu od prezentacije. E, pošto sad rade ovi mikrofoni, preći ćemo ovamo da vam budemo bliži. Da li ste vidjeli nekog poznatog na ovom filmu? Koga? Huseina, još nekog? Jordana? Jordana. Federera? Novaka niste mogli da vidite? Nismo Novaka, ali jesmo... Nađu Higovo? Nego? Nađu Komaneči. Nađu Komaneči, da, možda. Svi ste prepoznali, znaš, koga? Tom Davija. Možda, ne znam čoveka, da, možda. Moguće, ako ga ti znaš, onda je to super. Ne sumnjamo. Bolta, to smo rekli na početku. E, da se vratimo, kad vi svi znate već Huseina Bolta.
Bila je jedan deo ovog filma, ovako Hussein Bolt s jedne strane, s druge strane jedan čika, također crne boje puti, i onako podeljena, ali njegova fotografija je crno-bele boje. Da li znate slučajno ko je to? Nemate ni dovoljno godina da biste znali, ali to je neko koji je bio 80. godine isto što je Hussein Bolt danas, i zove se Carl Lewis. Imao je sve svetske rekorde na 100, 200 i 400 metara, isto kao Hussein Bolt danas, praktično. Zato je napravljeno to poređenje, ali i njegova fotografija crno-bele boje. To vam govori, odnosno treba da bi da vam kaže koliko traju olimpijske igre. Još dok je televizija bila crno-bela, da? Ali da se isto tada važilo i svetski rekordi, i sve njegovi svetski rekordi su tek skoro oboreni svi. Tek skoro, pre par godina, da. Jeste, onako potpuno svi. I ono što je važno još da vas pitam, da li ste videli da je tamo neko iskreno plakao na filmu? Da li je neko pao? Da li je neko dobio crveni karton? Da, svega toga je bilo. I ono što je važno, na što vi morate da obratite pažnju, je da se to sve dešava na olimpijskim igrama. Čak se to dešava mnogo više nego na ostalim takmičenjima. Ovi prijatelji koji budu došli danas da sede ovde sa nama, da nam naprave društvo i veliko zadovoljstvo, će vam to i potvrditi. Ja sam siguran da je razlog tome u stvari velika želja i veliko iščekivanje tih olimpijskih igara, pa onda prosto sportisti žele da daju sve od sebe, da pokažu sve od sebe, ali malo ja to znam o tome, siguran sam da će gosti mogu. Oni će to sve lepo da nam objasne, ali ono što je važno da znate, da se na olimpijskim igrama dešavaju mnogo češće svetske rekordi nego na drugim takmičenjima, da se tamo postižu mnogo bolji rezultati. Zašto? Zato što imaju mnogo emocije na olimpijskim igrama. I tamo sportista stvarno može postići mnogo veći rezultat nego inače, zato što da više od 100% svoje snage, ali se dešavaju i kontra stvari. Da li ste čuli nekada da je nekog savladala trema i da je podbacio na olimpijskim igrama, bio, ne znam sad, Lubiću pretposlednji nešto, a bio je među favoritima. Takođe se to i mnogo češće dešava nego na ostalim takmičenjima, baš na olimpijskim igrama, zato što je trema velika, pritisak veliki i velika su očekivanja nacije, naravno. Tako da svašta nešto može da se desi na olimpijskim igrama, a sad ćemo mi stvarno doći do tih olimpijskih vrednosti koje, verujte, se pridržavaju, njima se vode svi sportisti koji dođu na olimpijske igre. I čekaj da vidim, samo da mi radi ova mašina, Đole, gledaj sad ovo. Ne radi. Sad će možda da radi. Neće. Sad će manualno da prevodi, pa da. Evo ovako, o većini stvari koje ćete ovde sada pročitati, smo mi malo i pričali. Ali ono što je važno da znate, da su se prve, evo piše, prve antičke olimpijske igre održale davne 776. godine pre nove ere, znači pre više od 2000 godina. Da? Ali imamo mi jednog našeg prijatelja. Ove prve olimpijske igre modernog doba su održane 1896. nešto više od 100 godina i od tada se igraju do dan danas, osim za vreme ratova kada su morale biti prekinute. Prve zimske vidite u Francuskoj 1924. Ali dolazimo do našeg čuvenog Brke, mi ga zovemo Brka, on se ne ljuti. Od Mila. Jeste, zato što se čovjek zove čudno, jedva možemo da izgovorimo, zove se Pierre de Coubertin i čovjek je Francus i on je zaslužen zašto mi danas gledamo ove olimpijske igre kao što ih gledamo danas. To, on je tvorac praktično modernih olimpijskih igara i on je u stvari sve, celu tu priču pokrenuo, vidite, 1892. godine. E sad ovo smo pričali malo pre, kroz onako šalu i malo, ali ste to i naučili. Imamo pet olimpijskih krugova, boje ste sve pogodili, ali obratite pažnju na posljednu rečenicu. Koliko vas je mislilo da je moto olimpijskih igara, važno je učestvovati, a ne pobediti. Velika većina, da, ali to u stvari uopšte nije moto olimpijskih igara. I ja do skoro. Ti do skoro, da, to se sjećamo. Ali ovo je stvarno zvanični moto olimpijskih igara, to znači brže, više, jače ili citius altius fortius na latinskom. E, ovo vam je posebno interesantno i posebno interesantno našim gostima, jer neko tu ima i nekog udela u svemu ovome. Naša država, da ne kažem naša reprezentacija, Srbija je preuzela medalje od stare Jugoslavije, ovo su dakle sve te medalje, ukupno osvojeno 102 medalje i to 29 zlatnih, 36 srebrnih i 37 bronzanih medalja. To je naš skor, dakle ukupno 102 medalje. O ovome ćemo pričati malo kasnije, postoje tu razne olimpijske igre, a ovo je ono čemu smo hteli da najviše, na što vi trebate da obratite najviše pažnje. Ovo je pet olimpijskih vrednosti, ovu fair play pod brojem 2, namerno smo došli do nje prvo, zato što je vama najbliže.
ali prva je jedinstvo duha, tijela i uma. Treća je Đole, tvoja omiljena. Radost i greka uvijek. Četvrta, poštovanje. I peta, izuzetnost. Izuzetnost. Da li ste čuli da neki sportista koji je osvojio recimo olimpijsku medalju nije izuzetan? Nema šanse. Da li je neki sportista koji je osvojio olimpijsku medalju može biti da ne bude nešto od ovih pet stvari? Nema šanse. Praktično, ovo su u stvari vrednosti jednog pravog olimpijskog sportista. I s tim u vezi, uvek pustimo posle ovog slajda, pustimo još jedan film. Pustit ćemo još onaj drugi film, da, koji traje 40 sekundi. Jednostavno, traje 40 sekundi i na engleskom. I vi ste 7. i 8. razred baš iz tog razloga, da znate malo engleski, vidjet ćete reč o jednom sportisti, pa ćemo pogledati i to prokomentarisati. Dogovoreno. Evo. Tenton is John Stephen Aquari was another who epitomized the ideal of noble participation. He was the last man over the line in the Mexico City Marathon in 1968. Injured and in great pain, Aquari took nearly 3.5 hours to finish. He said later, "My country did not send me here to start the marathon. They sent me here to finish it." Odlično, to je bio taj kratak film, sam rekao da je kratak. E, to. Bravo, majstore. Da li neko je shvatio o čemu se radi na ovom filmu? Evo, pošto tebe niko ništa reče, evo ja ću reći. Radi se o davnim olimpijskim igrama u Meksiku, praktično u Mexico City u 68. godine, stvarno davno. I u pitanju koja je disciplina? Trčanje, atletika, koja je disciplina? Maraton, to sam tijela da vas pitam. Da li znate koja je dužina maratona? I? 42 km, istina, i 195 metra, dobro. 195 metara za malo, tu si blizu, dobro. Zašto baš toliko, znate to? A, Grk trčao, dobro, to znam. Onaj Grk. Onaj Grk, poznati Grk, toliko baš trčao, dobro. E sad, znate da je to stvarno naporna disciplina. Ovaj čika, nebitno uopšte iz koje zemlje, je na ne znam koliko kilometru pao, što se dešava kod jednog sportiste, ali se ozbiljno povredio. I kada su došli ovi sa ambulantnim kolima, oni su to naravno prvo zavili, doktori su došli i zavili to, jel? Ali on nije htio da uđe u ambulantna kola, jer je rekao da njegova zemlja nije njega poslala da on prekine u trku, nego da je završi. E sad, tu uopšte ne bi bio ni problem, kada bi vi znali da mi kažete gdje se odvija maraton. Gdje? Na ulicama jednog grada. Da li mislite da jedan grad može da izdrži ceo dan da ne radi? Ne, zato i maraton, pogotovo olimpijski, traje određeni vremenski period. I trkač ako ne završi trku, on ima svoj plasman, ne mora da je završi u kilometrima, ali se ima svoj plasman, nema veze što nije završio trku. Sve se to lepo odigralo, osim u ovom slučaju, dakle niko nije imao srca da prekine ovu trku, baš zbog ovog čiki. On je trčao preko 3.5 sata, zato što niko nije hteo da prekine ovu trku. Mada su hteli i mogli i popravili mi sve, ali niko nije imao srca da to završi i videli ste kad je ulazio na stadion, tu se odbija posljednji krug maratonske trke, se odigrava na stadionu, nije bilo publike praktično možda ni 100 mesta zato što su svi odavno otišli, ali niko nije prekinuo ovu trku samo zbog njega, zato što je on želeo da to završi. Molim? Ne, naravno da nije osvojio prvo, nego je posljednje mesto, svi su odavno završili tu trku, jer je svjetski rekord maratona, ja ću vas podsjetiti, 2 sata, 2 minute i nešto sitne sekunde, oboren pre 2-3 mjeseca, čini mi se, ne znam nije gdje, ali pre 2-3 mjeseca, 2 sata i 2 minuta. Ovo je trajao preko 3,5 sata, ali ono što, zašto mi puštamo ovaj film, ne da bi hvalili ovom čiku, nego da mi kažete koju od ovih pet vrednosti možemo primijeniti na ovaj film. Poštovanje, dobro. Možda još neku? Radosti. Radosti, tako je. Čini mi se da smo došli do tačnog odgovora. Svih pet možemo primijeniti na ovaj film od 30 i nešto sekundi. Zato ga i uvijek pustimo. Dakle, ovdje su se pojavili svih pet olimpijskih vrednosti u kratko vreme. Ja mislim da je on počeo jednu divnu stvar. Možeš samo da pokažeš svim drugarima šta si počeo? Ja mislim da ovaj čika zaslužuje to, a i mislim da bi trebalo mu dati jedan aplauz. Aha, svih pet olimpijskih vrednosti, molim lepo. Odlično. E,
I s tim u vezi moram samo da vas pitam još malo o vas da mučim, da li znate za još neke olimpijske igre osim letnjih? Zimske, još neke. Ima ih naravno, šta mislite koliko? Sasvim slučajno, sasvim slučajno. Da, da, pet. Kako? Kako se zapara olimpijske? Para olimpijske, tri. Dalje. Bile u Beogradu 2000... Univerzijada. Četiri. I još jedne vam fale. E, znaš što je interesantno, Đole? Uvijek im fale najinteresantnije. Najinteresantnije zašto? Zato što su vaše olimpijske igre. Pa, nisu deče, to nisu zvanične, nego su olimpijske igre za mlade. Za mlade. Tako je, tu vi spadate. Zašto za mlade? Zato što tek od 13 godina mogu da se takmiče na olimpijskim igrama za mlade. A eto, igram slučaj, danas ćemo dosta toga naučiti baš o ovim olimpijskim igrama. Tako je, a 13 godina, ako dobro mi služi matematika, da. Te vi. I 13, 14, da. Dakle, vi možete da učestvujete na olimpijskim igrama za mlade. E, mnogo smo ih učili, jel da? Dosta je bilo, čini. Jer sad zadovoljstvo. Dosta je bilo, da. Sad ide zadovoljstvo. E sad, ono što vam nismo rekli na početku je da ćete osim nas dvojice, mi nismo neki gosti, praktično smo domaćini, ali ćete imati prave pravcate goste. Oni su tu među vama, naravno, neko ih je prepoznao, neko baš i nije. Vidjet ćete, ali ono što moramo da najavimo, odnosno ove naše drugare, da su to pravi olimpijci, budući olimpijci, da su veliki šampioni, vidjet ćete iz kojih sportova i šta sve, ali to su ljudi koji vi smete da pitate šta god hoćete. To je ono što smo se dogovorili. Na samom početku, dakle, oni pitaju šta hoće, a naši sportisti prosto moraju da se snađu. Jeste. A oni sasvim slučajno rade na istu foru kao što radi i Đole. Ako im ne date dovoljno dobar aplauz, oni ne dolaze. Neće ni da dođe, makar. Da. Ja bih rekao solidno. Solidno, ali može da popre taj aplauz. Ako popre, bit će odlično. Da, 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 da. E sad, dok oni se smeste tu, da li znate ko je ovo? Dobro, dobro. A gospodina sa desne strane? Evo ovako, olakšat ću vam život. Kojim sportom se bavi gospodin sa desne strane? Atletika ne. Judo, bravo majstore. Bravo, dobro, slučajan pogodak, dobro i to je u redu. A kojim sportom se bavi Ivana? A to znate, dobro. Koju medalju Ivana osvojila za našu zemlju? Srebrno, a pod kojim brojem? Stovotu medalja za našu zemlju, zato je sam mi vratila pažnju na onaj slajd malo pre što je bio da smo osvojili 102, a neko ima učešće u tih 102, baš onako značajno. Dakle, može prvo još jedan aplauz za tu stovotu medalju. Ja malo kasnije imam iznenađenje za mog drugara Đoleta, jer znam neke informacije koje on ne zna, naravno s njih to čuo za kraj, ali da li vam ovo liči stvarno kao jedna konferencija za štampu? Jeste videli nekada konferenciju za štampu? Samo niko. S tim u vezi, kao što smo se mi dogovorili, vi možete da pitate šta god hoćete. Ako vi negde zapnete, Đole i ja možemo da ih pitamo do sutra, znaju oni to već, družili su se sa nama, dakle mi sa njom možemo da razgovaramo 5 sati, ali je ovdje cilj da vi pitate. Mi znamo dosta toga o njima, ali stvarno iskoristite priliku, bit će i slikanja i to, ali iskoristite priliku da pitate poznate sportiste što god vam padne na pamet. Ne znam da li on njima da pusti da se predstave ili ćemo mi malo, šta ti misliš? Evo ja ću onako malo ukratko, znam da ne vole baš mnogo, evo smeje se Ivana, tako da ću evo uraditi veći deo posla što se tiče njih dvoje, onako kratko, a posle ćemo preći onako što kažu na intimne ove pitanja i to sve što ide, ozbiljna pitanja. Evo ovako, Ivana bavi se streljaštvom, to znate, osvojila srebrnu medalju na olimpijskim igrama. Pitat ćemo je kasnije, odnosno ja ću je pitati kako to je došlo do tog streljaštva. Znam da se bavi puškom, da se ne bavi pištoljem, da se bavi malokalibarskom i vazdušnom puškom. 10 metara je u pitanju, tu je i neki trostav, to ćemo sve pričati malo kasnije. Da ima uspeha i na mediteranskim, i na evropskim takmičenjima, svjetskim takmičenjima, svjetskim kupovima itd. itd. To će sve ona da vam kaže, to ona zna bolje jer ima celu sobu jednu punu trofeja. A gospodin sa desne strane se bavi, to ste dobro pogodili, judom. Da, ali nećete verovati, on ne deluje tako, ali je i dalje junior. Dakle, nije seniorska konkurencija, on se takmiči u seniorskoj konkurenciji, ali je, rekao nam je malo pre, to se tako kaže, prva godina juniorskog sporta.
dakle, prestojemo još tri cele da se takmiče u juniorskoj kategoriji. Ali, dakle, ovaj momak je blizu godina, mislim, koliko vi imate godina, pa onako malo blizu vas. On je, reći će on, 96. čini mi se godište, da, 96. godište, dakle, ima celih 18 godina, jako blizu vaše godište, a već je vrhunski sportista, odnosno vrhunski džudista, i on će nam kasnije objasniti kako se to dolazi na olimpijske igre u njegovom sportu. Ja mislim da ovaj kratak uvod zahteva jedan veliki aplauz, da. Oni imaju po mikrofon. Moj prvi zadatak je da vi nešto pitate, a oni će da vam odgovore. Kaži. Odlično pitanje. Ko će prvi? Taj ne radi, jel da? Samo taj jedan, dobro. Čuju svi. Dobro večer svima vama, hvala na divnoj najavi. Vama što ste došli se družiti sa nama. Ovo je veliko zadovoljstvo. A tvoje pitanje, pa mislim da svako dete je predodređeno za neki sport ili za nauku. I dok ste mali, smatram da treba da imate podršku svojih roditelja da se pronalazite u svim mogućim sferama, bilo da je sport ili bilo da je to škola, nauka ili bilo šta drugo. Ovo, ja sam imala tu, mislim, imam tu sreću, su moji roditelji bili strelci i da su u tom sportu, tako da mi je to bilo najbliže odruđenje da, eto, što više naučim o tome, da imam potpunu podršku u tom sportu i da imam neke gene koje su predodređene da stvarno mogu da uspijem u tom sportu i da budem najbolja. Tako da verujem da svako od vas ima nešto u sebi za neki sport, samo eto, da kažem, bitno koliko volje imate da se pronalazite, da vidite ono što vam odgovori, što volite i u čemu ima izgleda da budete najbolji na svetu. Sjajan odgovor, nisam očekivao ovakav odgovor, dobro. E sad, ono što ja namjerno nisam uradio je predstavio ovog momka, jer će to imenom i prezimenom, on će to uraditi, jer to najbolje zna, naravno znam kako se zove, ali vi ga dovoljno ne poznajete, a tek ćete čuti za njegovo ime i prezime, zato ga molim da se prvo predstavi kako se zove preziva, pa onda... Ja se zovem Nemanja Vajdov, vi sam ga nas pozdravim sve, i da mi kažete da mi veliko zadovoljstvo da se predstavim, pričam moju dosadašnju karijeru i neke planove za budućnost. Dobro, zašto si počeo da se baviš judom? Pa slična priča koja je pred imanjem. Judo je poročna tradicija, moj deda je judista, moj otac je tvoj trener, tako da smo ja i brat izabrali judo. Pošto je ona rekla, bitno je da izaberete neki sport i obično svi prepoznate vaš cilj, dok ste mladi da prepoznate koji ćete sport da izaberete i šta ćete, čemu ćete da posvetite svoj život. Ja sam izabrao judo i nisam se pokajao. Jeste da nije toliko popularan kao sportovi sa loptom, ali da mogu ponovo da izabrem neki sport, ponovo bi izabrao judo. Tako i vi trebate, nije bitno koliko je popularan sport, nego koliko volite neki sport i trebate da uživate u njemu. I to je to, nema šta. E sad, ja znam slučajno nešto što vi ne znate, a to da Ivana je malo sakrila nešto, odnosno počela nam se bavi streljaštvom, ali je ubrzo i malo odustala. Pa se posle vratila, je li istina? Jeste, ne znam kako ti to. Nerado pričam o tome, jeste, bavila sam se godinu dana streljaštvom, bila sam vaših godina i nekako kada ste mali, kad imate društvo koje se ne bavi sportom, nekako sve ostalo me više zanimalo nego da se bavim sportom, da odlazim na treninge, da nekada ne idem na žurke jer idem na takmičenje, da nekada ne idem na ekskurzije jer imam neke pripreme. Tako da nije mi to onako bilo lepo da propuštam te sve super trenutke sa društvom zarad nekog treniranja, što mi nekada je bilo dosadno i nije me toliko privlačilo. I odlučila sam da napravim pauzu, u stvari da prestanem. Tada je to izgledalo kao da ću da prestanem. Ovi moji roditelji su se na svu sreću složili s tim, nisu me onako, da kažem, terali da idem na treninge. Tako da sam se ja posle toga pronalazila u dosta drugih sportova. Kao što sam i malo pre rekla, probala sam i odbojku, i fudbal, i tenis,
folklor, zaista sve što možete zamisliti, ali ništa mi stvarno nije zadržalo pažnju, da kažemo, toliko dugo da ja u tome ostanem, da se tome posvetim i da eto, budem najbolje jednog dana. Tako da posle godinu dana stvarno sam imala slučajnu priliku da se susretnem sa streljaštvom opet i tada sam shvatila da to u stvari ono što ja hoću, nekako primuklo mi onako sebi, tako da verujem da su i geni bili dosta zasluženi za to, ali eto, nisam se pokajala od tada, zaista i dosta odricanja i nekada nije sve onako divno kao što želite i dosta padova, ali kada dođe onako veliki uspjes i kada držite medalju neku veliku u rukama, tada zaboravite sve što je bilo teško i zaista smatram to kad sam se vratila je bio stvarno pravi korak. Znači imali smo i malo sreće, jedan aplauz. Zamislite da se nije vratila, pa da. Sad bih volao opet vi nešto da pitate. Bilo šta. Ima toliko toga. Slobodno, kaži. Evo ja ću samo reći da svi čuju tvoje pitanje. Kad ste bili mlađi, da li ste verovali u uspeh i da li ste mislili da ćete nekada biti uspešni? Je li tako? Šampion. Ovako, ja sam počeo da treniram judo sa 6 godina, to jeste kao sam bio još mlađi od vas, znači baš kao klinac, ali da sam ono vjerovao, pa u tim godinama ne možete baš toliko da vjerujete u sebe, više vam je bilo kao igra samo trenat neki sport da se razvijate, ali vremenom kako počnete trenirati, kako osnovno kad počnete, najljepši period je bio kad ste osvojili prvu medalju, jer tada vidite da možete. Jer taj turnir nije bio neka konkurencija i bilo ste dijete, ali tada vidite da nešto možete postići u životu i idete korak po korak, samo bitno sanjati i željeti to, posvetiti svoj život tome i naravno korak po korak idete do vrha. Tako sam ja imao 18 godina, ove godine sam osvojio medalju na olimpijskim igrama za mlade, tako sam bio evropski prvak, tako da za moj godinak je baš veliki rezultat. Sad mogu reći kad sam bio mali da nisam vjerovao u to jer nisam uopšte ni sanjao o tome, ali vremenom kako postajete stariji i stariji se više i više sanjate, više vjerujete u sebe, tako da treba na vrijeme početi sanjati, trenirati i doći sve na svoje. Odlično. Ivana, ti si vjerovala, jel da? Tata je pričao, bit ćeš. Znaš kako, ni mama ni tata nisu pričali, bit ćeš, ali su vjerovali u mene, a ja nekako stvarno shvatiš od malena kao igru i bude ti onako zanimljivo, osvojiš jednu medalju, drugu, budeš prvakinja države, pa na Balkanu, pa neki turnir malo veći, to onako stvarno bude super i pomaže samopouzdanju i nekako vidiš da možeš i krećeš da grabiš, ali kad imaš zlatnu medalju olimpijsku u kući kao što je moj tato osvojio i kada je gledaš od malena, naravno da sanjaš o njoj i da želiš. Ja nisam uspjela baš kao ona, ali verujem da hoće jednog dana. Tako da, u mom slučaju možda jeste da sam sanjala stvarno od malena. Aplauz. Da vidim još neko pitanje. Dobro, stidljivo. Čega se? Vidiš kako nije teško. Čega ste se sve u životu odrekli zbog sporta i zbog uspeha u sportu? Pa da bi uspjeli u sportu morate da se odreknete mnogo toga, prije svega i mogu reći nekih društva, izazaka, nekih vašnjih partija. Mada to svi vole, ali mnogo je teško da trenirate dva puta na dan, posebno u večernjem terminu. Istina, drugovi, drugarice zovu uveče, ajmo na pić, ajmo tamo vamo, ali da je, ako ćete da uspijete, morate da puno trenirate, jer ne samo svako voli subotu, nedjelju se naspava ujutro do 10-11, ali morate da ustanete, ali je baš veliko. Morate da ustanete ranije, trenirate, jer svaki trening je, vaša forma se poboljšava i obično na takmičenjima uvijek presude sitnice. Nikad niko ne bude toliko bolji od drugih, uvijek baš te sitnice, jedan trening više, jedan manje, uvijek, ja volim da kažem svojom djecu, pošto sam inače i trener, da svaki trening je jedna pobjeda. Ko propusti jedan trening, toga se sjeti takmičenje. Kad izgubi, onda se sjeti ja što nisam trenirao. Tako treba da budete redovni, da trenirate, gdje će uspjeti doći. Sjajno. Ivana, ti?
ti si već rekla da si se mnogo toga odrekla. Dobro, ili imaš neko pitanje? Dok vi smislite, mi naravno da imamo. Kaži. Da li ste imali neke padove u karijeri i da li je teško održati jedan nivo kvaliteta celu karijeru? Pa kao što svi znamo, a verujem da vi znate ako ste mali, da je u sportu dosta sve onako da kažem neizvesno i ima dosta padova i uspona i nekako nikada ne znaš kako će biti, ali jednostavno kada dosta treniraš, nekada se to isplati, nekada bude loš period i zaista kako god da se trudiš i da treniraš, to neće i razočaraš se svaki put kada ne bude kao što očekuješ, ali svaki rad se na kraju isplati, zaista, ne na kraju, nekada dođe, zaista, ono kada najbolje očekuješ, isplivaš na površinu. Ja sam imala dosta takvih trenutaka i evo i ova godina, iako je bilo uspešno, da kažem, imali smo eto tu zlatnu evropsku medalju sa rekordom evropskim i moju bronzanu pojedinačnu. Zaista je bila teška godina, svaki trening ovako gore dole, nikako ne znaš šta se dešava, zašto nije sve onako usporno kao što očekuješ, ali naravno da posle velikih uspeha nekada dođe onako malo zatišje, ali trebaš i tada da znaš koje su tvoje donje granice i da nekako održiš tu neku svoju formu. Jeste da ne možeš uvek biti u top formi, evo pogledajte i naše i košarkaše i tenisere, zaista ne možeš cele godine da haraš i da budeš onako na svakom takmičenju najbolji, ali bitno je da to budeš onda kada to najviše treba. Hoćeš? Samo da dodam da u svim sportovima, u svim sferama života uvijek najdete na neku krizu, tako i najdete u sportu. Pogoda ste dobri, uvijek najde neki period koja vam ne ide i kada je veoma teško, posebno kada puno trenirate za taj rezultat po 2-3 mjeseca i dođe taj dan, da li možete da izgubite u želji i možete da niste dobro radili pripreme, ali mnogo je teško kad posle napadnih priprema izgubite, ali mnogo je, to je baš rudan osjećaj i to vam daje snagu za dalje trening i mnogo je ljepši osjećaj kada osvojite neki turnir, onda se sjetite da je sve to proizvod toga što ste prije toga pogriješili, niste uspjeli da si izašli iz toga još jači, sada ste ostvarili neki rezultat, mnogo se lijepo osjećate i tačno živite za to. Početku, da je olimpijada proces od 4 godine. Tako i mi isto, iako su olimpijske igre u Londonu završene pre 2 godine, da kažemo, nekako odmah, iako malo uživaš mesec, dva, tri, odmah krećeš da se spremaš za naredne i jednostavno to je stvarno veliki, veliki rad i trud. Nije nešto što se stvori preko noći, da treniraš mesec, dva i odeš na olimpijske igre. Naravno, mi imamo i dosta tih takmičenja gde se borimo za tu olimpijsku vizu, da moraš da uđeš u prvih tri na svetskom kupu, da budeš prva na evropskom ili na evropskim igrama. Tako da dosta je takmičenje i ti moraš da dočekaš spreman ta takmičenja, tako da ne možeš da odustaneš, da napraviš pauzu, da odmoriš ili nešto slično. Tako da, jeste, treniramo dosta i nadam se da te sledeće godine kada počnu takmičenja za Rio, da ćemo imati prilike, ja i moje kolege, da ostvarimo te vize i da odemo u Rio. Dobro, e sad moram da vam kažem da džudisti imaju specifično rangiranje za olimpijske igre, odnosno u jednoj kategoriji ide samo jedan džudista iz jedne zemlje. Dakle, ne može ići dvojica džudista iz Srbije u jednoj istoj kategoriji. Tako da, to se rangira po uspehu u džudovu, svetskom uspehu i onda prvi 24, čini mi se, tako je, 24 prvaka, odnosno na toj rang listi svetskoj, iz te zemlje može ići samo jedan. Nema veze ako su dvojica na prvom i drugom mestu, opet ne može ići na olimpijske igre. Ta dva, to je to dvojica sportista, nego samo jedan, ako su u istoj kategoriji. Tako da je kod džudista malo specifičnije. Mora baš da budete dobar kod džudista da biste išli na olimpijske igre. Još neko pitanje, ovde je bilo.
Hoćeš ti nešto u vezi toga ili... Dobro, treniram. Kaži. Aha, sjajno pitanje. Da li ste nekada doživjeli nepravdu i kako ste to prebrodili? Pa, nepravdu u sportu ja lično doživio sam više puta jer to je sport, to je dio sporta i to će se uvijek sretati kako god da vi mislim da su, posebno u borilačkim sportovima gdje su sudje odlučuju većinu toga. Ja sam doživio nepravdu u prethodne dvije godine i to više puta, ali šta da se radi, morate da izađete iz toga još jači i da znate, kada spremate sljedeći turnir, da uvijek morate biti sami protiv svih, da računate na to da će sudje da vas oštete i svašta nešto, jer kada radite protiv protivnika koji je iz Rusije, Francuske, Njemačke, iz većih zemalja, onda znate da su sudje na njihovoj strani. Tako da na početku računate da morate biti bolji od njega, ne za jednu nijansu, nego za pet nijansi, tako da vam i sudje ne mogu ništa. Sad, šta se radi kad doživite nepravdu? Ništa, idete dalje, trenirate, svako se... Naravno da nikome nije drago zbog toga jer neko je posvetio svoj život tome, ali šta da se radi? Trenirajte jače i ne dajte da vam sudije oštete, znači morate biti puno bolji od protivnika, tako da to je to. Ivana, ti... Samo htjela da naglasim da u stvaraštvu stvarno sudije nama ne mogu ništa, da mi imamo svoju metu koju pucamo i to kako ti otpucaš i koliko otpucaš, to je u stvari tvoj rezultat. Tako da sam ja srećna što po tom pitanju zaista niko ne može da utiče na ono što ja radim, na moj učinak na kraju. Tako da nepravde budu, ali onako više ljudske i nešto što nema veze sa mojim gađanjem, tako da ja sam jako srećan što nema ove sudije. Ne utiče toliko. Da, dobro. Ja sad moram, dok vi smislite dalje pitanja, da se osvrnem na jednu važnu činjenicu. To je nešto što se zove škola. Sasvim sigurno znam da džudisti idu u školu, jel? Pogotovo kad imaju 18 godina, tako da se praktično blizu vama ide čovjek u srednju školu, onda sasvim normalno i da je odličan đak. To smo ga pitali namjerno i stvarno znamo da ima sve petice, tako je, sve petice. I sad ćemo vidjeti koliko je to u stvari važno za jednog sportista. Koliko znanja dobiješ ti u osnovnoj, srednjoj ili na fakultetu koje ti pomognu da budeš dobar sportista? U krajnjoj liniji bolji čovjek. A sad, igram slučaja što znam je da Ivana ima završenu, ja mislim, višu školu za sport. Nema još, ali tu je negde. I da je četvrta godina... Nije. Završila si, dobro, završila četvrtu godinu drugog fakulteta. Tako da praktično ima jednu visoku školu i jedan fakultet. Molim vas jedan ogroman aplauz za to. Znam da je budući sportski trener s jedne strane, a da će se baviti turizmom s druge strane i kad bi mogla to nekako da spoji, to bi je bilo savršeno. Znam da 4-5 godina vežba španski, da tečno govori španski čak, i da se bavi sobom, što je najvažnije za jednog sportistu. Dakle, nije samo važno biti dobar sportista, nego da bi bio dobar sportista moraš da budeš i pametan i da dobro završiš školu i da nastaviš svoje znanje, odnosno da se nadogradiš koliko god možeš. E sad, da sam je nešto rekao pogrešno, sve sam pogodio? Sve si pogodio, zaista ja bih htjela se zahvalim Singiduno, moje višoj sportskoj zdravstvenoj školi, koji se trude da nađu neki način da mi spoje turizam i da kažem onaj smet za sportskog trenera, pa eto, vidjet ćemo možda nešto dobro smisliti. Vidjet ćemo nešto ćemo da smislimo. E sad, izvinjam se, samo moraju oni da mi kažu koliki je stvarno utjecaj škole na sport. To mi je jako važno da mi kažu oboje i koliko je to na njih utjecalo i koliko su zbog toga bolji sportisti ili možda nisu, ne znam. Pa veliki utjecaj škole je morate da budete, da bi bili dobar sportista, morate da budete dobri u školi. To u prilike uvijek zajedno ide. Obično svi dobri sportisti na svijetu su i odlični učenici i tako dalje. Tako da ja lično ne znam nekog sportista da je veoma dobar, da nije dobar u školi. Tako da mnogo znači škola jer to morate uvijek imati neku potporu ispod jer možete biti odličan sportista, ali ne da može neka povreda, može da nažalost završite vašu karijeru, tako da uvijek morate imati neku potporu ispod. Kako da ste dobri u sportu, morate da budete dobri u školi, jer to ide jedno u drugo, gura jedno u drugo. Ja bih nakon svega ovoga samo htjela da dodam da eto, škola vas uči ovoj disciplinovanju, da imate neke obaveze, da nekako vas uči tim nekim osobinama koje su jako potrebne u sportu. I kao klinac, kada ste dobri u školi, te osobine vam pomognu da
brže i bolje samodite te baze, da kažem, osnovne stvari nekog sporta. Na kraju, naravno, i sam sport vas, da kažem, edukuje i dobijete neko obrazovanje, ali naravno, morate uvek imati neki backup plan i mnogo lepo zvuči i naravno kada ste uspešni sportista, kada imate školu i kada ste uspešni kako i u sportskoj karijeri, tako i na privatnom planu. E, a sad ću vam ja reći nešto o našem drugu Nemanji. Znam pitanja sve u redu, samo moram da kažem jednu stvar. Ima čovek brat rođenog i postigli su jedan neverovatan uspeh, odnosno to se nikada nije desilo u judovu, da na jednom postolju imamo dva mesta, prvo i treće, i da su to rođena braća. Na jednom takmičenju, a to je u pitanju evropsko prvenstvo, ja mislim, čini mi se, dakle, za juniore, prvo i treće mesto, dva rođena brata. Pa možete samo smisliti neko pitanje, dakle, jasno vam je da je brat judista i da je vrlo uspešan judista. Šta se dešava kod njih na treningu, u kući ili nešto slično, tako da razmišljajte malo na tu temu, a sada čujem neko drugo pitanje. Evo odmah to. Da li vam se nekada dogodilo da se borite protiv brata? Na treningu ili na takmičenju? Na takmičenju. Ovako, prvo počnemo trening, na treningu se borim svaki dan. Baš bakalne borbe, na takmičenju desilo se 4 puta, prst naravno 2 godine, ali smisla kategorija. 4 puta smo se borili, ali nikad za prave, rade dogovorim neki meč. 3 puta je pobjedio, zadnji put pobjedio za 3 sekunde, jer smo se dogovorili, ja tu radim nešto, on drugo i tako da završi meč, tako da mislim, sa bratom nikad nije da se borim poslom pred publikom, jer nema razloga da se, jer borlački sportovi su takvi da nema razloga da se zbog publike tučeš sa svojim rođenim bratom, jer ipak njega voliš najviše na svijetu, tako da moraš nekad, mora onda pobijeti, nekad ti se zavisi, ja i brat dogovaramo tako kome više treba, jednom pobjednim ja, jednom on, zavisi sve. Ljubav iznad sporta, dobro, idemo dalje. Pa svaki sport se plaši neuspjeha, jer neuspjeh je dio sporta, ali da bi doživjeli neki veliki uspjeh morate da imate mnogo padova i neuspjeha, jer to vam je, mogu reći tako, neko gorivo za uspjeh. Za svako takmičenje se plašite neuspjeha, jer to je strah, ali ja gledam na strah kao jednu vrstu vatre. Mogu da kažem da je strah jedna vrsta vatre, ako je znate da iskoristite, sagorit ćete protivnika, ako ne znate, sagorit ćete sami sebe. Tako da mora da bude strah, ali i strah je veoma bitan da bi pobijedili. Čini mi se da to pitanje već bilo, da li je bila neka nepravda? Da, ti pitaš da li se desilo da nekada nepravedno izgubio, da? Desilo se više puta, ali šta da se radi, mladi smo, idemo dalje. Idemo dalje, dobro. Može, može. Šta više volite kad imate recimo slobodno vreme, da li da trenirate ili da se nečim drugim bavite? Teško pitanje. Teško. Pa, kad imam slobodno vreme, kada vam kažem, na jednu stranu kada trenirate znate da napredujete i da ne trošite svoje vreme uzalud, znate da ste biti sve bolji i bolji, a kada uživate onda na sportsku stranu znate da puno ne napredujete, ali ih uživate na drugu stranu, tako da je to podjednako. Opisno slobodno vrijeme, to za mene znači da nema treninga, tako da uživam to slobodno vrijeme, jer meni je trening baš, na jednu stranu dođe kao obaveza, na drugu stranu ne treba da bude obaveza, jer treba da uživate, da trenirate i da, jer čisto od malena posvijete život nečemu i tako da na to dođe kao čitav vaš život, da ne možete namoći život bez toga. Ivana? Ja kad imam slobodno vreme, to je vreme bez treninga. Tako da tada volim da budem sa prijateljima, pošto s porodicom uglavnom putujem po takmičenjima, jer mi je
mama i tata su mi treneri, tako da kad imam slobodno vreme, uglavnom provodim s prijateljima, sa momkom, radim sve što radite i vi, tako da trudim se da uživam zaista svakom trenutku koji mi je slobodan. Naravno. I sad voleo bih malo da se osvrnete i na olimpijske igre. Šta se tamo dešava? Ovo dvoje su bili na olimpijskim igrama, jedan za mlade i ove, što kažu, normalne, letnje. Ali voleo bih da ih malo pitate nešto o tome. Kako je u olimpijskom selu, koga su tamo se sreli, da li su se sa nekim... Tako je, da se zove olimpijsko selo, gde stanuju sportisti za vreme olimpijskih igara. Čudi me da to niste znali. Dakle, da li su tamo nekoga videli, da li su se sa nekim snikali, da li su nekoga upoznali, šta im je tamo bilo najinteresantnije, pa malo o tome ako može. Kako je osjećaj kad prvi put dođete na olimpijske igre, kad izađete na strelište, kako se već kaže? Na borilište, dobro, može i tako. Svi kada pričaju o meni, pričaju kao devojci koja je osvojila medalju, ali malo njih zna da je to moja druga disciplina bila na olimpijskim igrama, da sam ja već imala jedan nastup pre ovog. I usled cijele te atmosfere koja je zaista napeta i nekako novo, bačen isto nešto novo koje nešto što nikada niste videli, organizacija totalno nova, atmosfera, živite sa sportistima koje vidite na televiziji, upravo sa Boltom, sa Phelpsom, s Novakom, šetite po selu, jedete sa njima, sve nekako novo, u čudu ste, zapanjeni, to su neke emocije koje jednostavno toliko kratan period da ne možete da se naviknete i da ih iskontrolišete, baš iz tog razloga i samo zbog toga što su olimpijske igre zaista veliki događaj, ja sam se toliko bila uplašila i zaista imala sam peh. To prvo takmičenje nije bilo kao što sam htela, bio je loš nastup koji je meni jako teško pao, ali nisam imala vremena da tugujem jer je druga disciplina već dolazila, tako da sam uspjela za kratko vrijeme da sam pasodim što bi se reklo, da shvatim gde se nalazim i da se dozovem ono što bi se reklo, zašto sam došla, šta želim da učinim i šta da postignem. Tako da nije nikako lako kada se prvi put susretnete sa nečim novim. Zato smo mi tu da pričamo sa vama o tome, da vam prenosimo naše utiske kako biste ako jednom dan odete na olimpijske igre znali šta vas čeka. Sjajno. Kakav je osjećaj kad predstavljate svoju zemlju? Pretpostavljam kad svira himna ili kad se nosi zastava, kad ulazite na onaj stadion i tako dalje. Pa mogu vam reći da nema ljepšeg osjećaja kad čujete vašu himnu, posebno ako je himna, ako ste osvojili neki turnir ili bilo šta, ako himna svira za vas, onda ja se iskreno prvo naježim i onda budem puno srce zbog toga što prvo svi u sali moraju da ustanu zbog vas, posebno zbog vaše himne, zbog zemlje koju predstavljate, da postanete, kroz sport postanete popularni. Ja sam isto tako mogao da ne treniram judo, ali bi sad bio u mom gradu i ne bi niko znao za mene. Sada sam, znači, posvetio svoj život judovu i mnogo je lijepo kada se kroz sport probijete u životu i postanete popularni. I kada vaša himna, sad sam doživio himnu na Evropskom prvenstvu, gdje sam svoje prvo mjesto i kad svira vaša himna, svirale dvije minute, tako da... Kad počnete da pjevate sami, počnete da osjetite suze u vašim očima, to su prave emocije i to su trenuci za koje živite. Ivana, te mogu. Ne, pa ja se slažem sa Nemanjom skroz, eto, na olimpijskim igrama, iako nije bila moja himna, bila je američka, jer je devojka prvakinja bila iz Amerike. Ja sam stala na ovom postolju i umjesto njene čuva svoju u svojim užima. Jako sam bila srećna i ponosna i kroz glavu onako se vrti film svega, koliko je bilo teško, koliko naporno, čega ste se odricali, čega niste i naravno celog tog dana koji je bio neponovljiv i izuzetan i jednostavno i savršenstvo u gađanju do toga da eto, postajete stvarno, da kažem, neko izuzetan, onako izdvajate se iz masi i stojite na tom postolju. Tako da zaista je predivan osjećaj kada slušate svoju himnu ili kada ste na postolju nekom tako velikom takmičenju. Dobro, ili imaš neko pitanje?
kaže devojke, malo muška populacija da postane neko pitanje stvarno. Mogu i nastavnici, naravno, ako vas zanima nešto sasvim slobodno. To, evo ga. Ja sam već 33 godine posvetio trener, sad ću vam postaviti neka pitanja i oduševljen sam vašim nastupima, ja pratim sve, imam unuke, četvoro dece i vi predstavljate ne samo Srbiju, vi predstavljate ovu budućnost našu i vi ste simboli i idoli i oni će vas slediti i oni će isto biti možda isti ili bolji od vas. I evo, tri dana se nalazim ovdje, presrećan sam, jer mi imamo najbolju djecu na svetu. Kao što reče Vlade Divac juče, sanjajte vaše snove, a oni će vam pomoći da ih dostignete i da budete bolji od njih. Ja sam 15 puta šampion u 14 zemalja. Pet reprezentacija treniram, trenutno sam u Južnom Sudanu. A pitanja za vas, šta je sljedeći vaš cilj? Moj sljedeći cilj je za 5 dana idem u Tokiju i Japan na Grand Slam. Tu počinjem sa da uzmem bodove za norme, za Rio de Janeiro, sljedeću olimpijadu. Tako da sad slijede svi turniri, Grand Prixovi, Grand Slamovi, sve posvećeno normi. Tako da sljedeći moj veliki cilj je Rio de Janeiro 2016. Drago mi je što vas vidjeti tamo. Pošto je zaista i moj najveći cilj, da kad gledamo neki duži period, jeste Rio. I o tome sanjam, i o toj zlatnoj medalji više ne mogu da gledam da samo tata ima zlatnu medalju, nije u redu. Ali da, sljedeće godine čekaju nas evropska prvenstva, evropske igre prvi put i naravno osvajanje te kvote za Rio. Tako da sve je podređeno tome, sva takmičenja, tako da eto, nadam se da se vidimo tamo. Odlično. I sad moramo da privodimo samo kraju, pošto... Samo izvinim, možemo evo da obećamo da ću dati sve od sebe, da predstavljamo Srbiju tamo i da obećam ja Ivana da ćemo tamo osvojiti ako bude medalje. Prvo trebamo se hvala. Lepo, lepo, lepo obećanje, sjajno. Posljednji set pitanja. Ajde. Mene zanima, Nemanja, kako izgleda, na primjer, tvoj jedan dan kada treniraš onako u punom parom kada treniraš, a Ivana, mene zanima koliko je važna, na primjer, fizička sprema u streljaštvu, s obzirom da svi vjerovatno misle da si samo gađaš metu, dakle koliko je to važno u tvom treningu? Moj radni dan počinje ujutru u 9 sati, to jeste počinje u 8, ustajem u 8 da očekujem, u 9 sati jutarnji trening do 11. Tu radim obično kondiciju ili snagu i tako nešto. Onda od 11 do 1 otprilike učim. U 2 sata do 7 idem u školu, što je druga smjena. U 8 sati do 10 treniram. Ili ako završi škola u 6, vodim onda grupu, mlađu grupu treniram, to jest djeca od 3 do 7 godina. Posle tog treniram svoj trening, to jest judo. Ležem u 11 sati, ponekad oko 12, zavisi od društvenih mreža. To je to, svaki dan isti, ali kad nešto kako želite, onda ništa vam nije teško i uživate u svom sportu. Jer proputujete u sportu, ne samo što osvajate, nego proputujete čitav svijet, vidite različite kulture u svijetu. Tako da je to i traž sporta, poznate nove prijatelje i to je najbitnije. Mnogi misle da je streljaštvo nezanimljiv sport, da samo staneš i gađaš u tamo neku tačku. Ali uopšte stvarno nije tako, jer verujte mi da se posle samog treninga koji otprilike traje 2,5 sata, osim kao ispražnjeni sunđer, zaista dosta koncentracije i samokontrole je potrebno. Nekada u školi nisam mogla da izdržim 45 minuta da imam skroz koncentraciju na predmet i na profesora, a sada nekada moram da držim pažnju i više od 2 sata. Tako da, naravno, sve se to trenira, ali nije ošte lako, ali za fizičku spremu jako pomaže.
mnogi ne praktikuju, mnogi ne treniraju teretani, ne trče, ali ja otkad praktikujem sve to, zaista se bolje osjećam i imam bolje rezultate. Tako da treniram u streljaštvo jednom dnevno, naravno uz teretanu uglavnom popodne, u pauzi to je učenje za faks, malo viđenje s prijateljima, tako da nađe se vremena za sve ako se lepo organizuješ, ali naravno ovaj pucanje i teretana, to je nešto što čini svaki moj dan. Sjajni dani. Dobro, ili imate još neko pitanje? Dobro, polako završavamo. Sad ćemo da pozovemo moju drugaricu Moniku, da se pridruži Nikoli tamo na izlazu, da se spremite jer ćete dobiti od nas i neke poklone, a pre toga ćemo napraviti jednu grupnu fotografiju. Ali pre svega toga, ja mislim da ovo dvoje mladih ljudi zaslužuje ogroman aplauz. I sad, pošto vas nema stvarno mnogo, čini mi se da možemo svi da stanemo na ovu našu lepu binu. Doduše, jedan red može da stane ovde ispred, a svi ostali lepo stanite pored naših ovih drugara da napravimo jednu fotografiju, onda uzmete svoje stvari i na izlazu iz ovog našeg prostora vas čekaju i neke dragi uspomene na ovaj današnji dan. Jel se svi vidimo? Ja mislim da ćemo moći stati svi. Evo mi prvi red. Evo, dođite ovdje u prvi red. Slobodno. Bili ste fenomenalna publika. Hvala Nikoli Tesli, osnovna škola, kao i uvek, Rakovica. Hvala Bogu. Živi bili. Možete pogledati ovdje na stolu, tu su medalje. Tu su medalje, prava pravcata olimpijska medalja Ivanina i čini mi se sa evropskog prvenstva u judovu. Nanjing ipak je i to olimpijska medalja za mlade, jel? I možete ih pogledati tu na stolu, a onda pokupite svoje stvari, nemojte nešto zaboraviti i na izlazu iz ovog našeg prostora dobijete jednu malu uspomenu od nas.